It's the winter. It's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. It's the winter. Yeah, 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 yeah. It's the winter. It's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter. It's the winter. Baby, please. Ćao svima. Dobrodošli na farmu Kulića Mijatović, ja sam Sloba. Dva dana nisam snimao ništa, Božić, praznici, danas slava, obavili smo i to, i to je prošlo. Još jednom za one koji nisu pratili prošli video, čestitam vam novogodišnje i božićne praznike, živi i zdravi bili. 6 sati uveče, stigao sam na farmu, krećem sa svojim obavezama, imam danas jednu zanimljivu temu za vas, tako da ostavite u ostatku videa i pogledajte šta sam zabeležio. Što hoću da vam pokažem jeste da vidite, jednostavno su vrata promenila boju. S obzirom da je sinoć bilo nekih -5, -6 u toku noći, grejanje jednostavno nisam palio na farmi, ventilacija nije radila i evo vidite, znači sve je mokro unutra zbog same kondenzacije, zato što je u farmi jednostavno toplo, a napolje je baš hladno. Sad ima nekih možda 0 stepeni, u objektu je trenutno 13. Doduše, ovo jeste malo ružno, što vidite oko vrata. To kada sam ugrađivao vrata nisam uradio okolo, ali naravno u narednom periodu ću da odradim. Ove ivice, kako bi ubacit ću ovde jednostavno lajsne, one ugaone, i to ću da ispravim. Ovo sam hteo da vam zabeležim, da vidite. Znači, evo vidite, mokro. Znači, jednostavno, stakla su baš mokra. Isto i vrata. Tako se vidi i na donjem delu, kako je kapalo sve. Sve je to kondenzacija, iz razloga zato što je napolje jako hladno u farmi. Eto, bilo je znači noćas nekih -5, -6, grejanje nije radilo. Grejanje nije radilo nikako, bilo neki 13-14 stepeni u objektu. Tako da, bez grejanja, ugašena ventilacija. Ovo ovde što vidite, jeste krv od ženke koja se okotila. Tako da ništa nije prepušteno slučaju. Evo vidite malo, ono što dajem na primjer ovima koji imaju 60 dana jeste 5 čaša od jogurta, znači 60 dana imaju i dajem se obrok od 5 čaša. Evo vidite koliki su na primjer od 60 dana, 60 dana starost, imaju sigurno već blizu 2 kg, ako da možda neki jače, ali tu su uglavnom. Ono što sutra jeste, sutra kreće klanje, sutra tovarimo kuniće, znači idu ovi od dole, kompletan donji red ide sutra na klanje, imaju jedni tamo skroz poslednji boks. Evo, ovi su neki malo manji, da kažem nekih 40 dana, 45 dana. Ono što sam već pričao u nekim od prošlih videa jeste da ću raditi kanal, evo, jednostavno kako možete da uradite najbrže kanal svega za nekih pola sata vremena. Potrebna vam je neka tabla lima koja ide iscela, koju savijete sa strane i jednostavno ovde zbog ovih tepsija je jednostavno mokro ovde, oni to piju vodu pa je mokro, ali neka ćemo i te tepsije rešiti, skloniti ih napolje, ubaciti kose limove, kao što je u slučaju ovde. Tako da zadovoljan sam, izlazi tamo do gore, ima jedan oluk na kraju koji je popreko i pravo iz tog oluka izlazi napolje u jamu. Ono što mi je stvarno stiglo dosta pitanja jeste da dosta vas pitalo, neće ženka da mi se upari na primjer
ako je pripuštam na 11. dan ili 18. ili 3. dan od okotnje ili 33. dan, to jest po odbijanju mladih, i jednostavno ne mogu da uparim ženku. Šta je tu problem? Ono na što treba da obratite pažnju, ja sam već pričao u par videa, jeste mastitis. Ili jednostavno, ta ženka, kada ima još uvijek mlade u kotilici, ako ne zatvarate kotilicu i dođete ujutro, na primjer, da pripuštate tu ženku na parenje, jednostavno, ako pustite kod mužjaka i ona možda neće da se upari, reži ili ne znam ja kakav već, kažete da ima kakvo ponašanje, ono što morate da provjerite, da li je njoj nadošlo mleko. Znači, ženka koja je nadođe mleko vam se neće pariti kod mužijaka. To jest, neće pustiti mužijaku da je upari, iako je ona u traženju. Znači, jednostavno, ono što vama preporučujem jeste, ako već zatvarate tu kotilicu, da uzmete, ako već parite na taj 11. dan, evo dajemo primjer, ako parite na 11. dan, tu kotilicu ujutru otvorite, ženka uđe, mali se nasisaju u kotilicu i onda tek da ide na parenje. Znači, ženka vam se nikad neće pripustiti ujutru dok mali ne sisaju. Naprimjer, za one koji ne zatvaraju kotilicu. Ako ne zatvarate kotilicu, došli ste ujutru, uzimate ženku, hranite i krećete sa ženkom, nosite je na parenje i ženka jednostavno neće da vam se upari. Velika je verovatnoća da je njoj mleko nadišlo, a da još mladi nisu sisali. Znači, obavezno provariti odole bradavice, da li su nadođene, ili slučajno da je možda došlo do mastitisa. Ako osjetite tvrde kvrge ispod na sisama, verovatno je došlo do mastitisa. Do mastitisa dođe jednostavno do ljudske greške. Ne pregledaju se bradavice posle sisanja da li je negde mleko ostalo. Iz tog razloga dolazi do mastitisa. Drugi razlog koji je da ženka neće da se upari jeste da ima jednostavno žuljeve. Ženka kada ima žuljeve, ona neće steti sigurno da vam se upari. Ona je možda u traženju, ali sigurno neće podići zadnji deo kako bi mužjak mogao da skoči. To uvek zapamtite, znači proverite. Ono što je osnovno da proverite, da li su žuljevi ili jednostavno ima mastitis ili jednostavno nadošlo mleko i jednostavno neće da se upari dok god mladi ne sisaju. Evo, probajte i verujte mi da će sigurno da vam uspe. Znači, probate, zatvarate kotilicu 11. dan ujutru, otvarate kotilicu, puštate ženku na podu, kada mali posisaju tu ženku, odmah uzimate i nosite kod mužijaka i ona će sigurno primiti tog mužijaka. Sve pre toga, dok mladi ne posisaju mleko, neće hteti sigurno. Ono što sam već pričao u prošlom, nekim od prošlih videa, jeste da ću raditi kanal, evo, jednostavno kako možete da uradite najbrže kanal svega za nekih pola sata vremena. Potrebna vam je neka tabla lima koja ide iscela, koju savijete sa strane i jednostavno ovde, zbog ovih tepsija je jednostavno mokro ovde, oni tu piju vodu pa je mokro, ali neka ćemo i te tepsije rešiti, skloniti ih napolje, ubaciti kose limove, kao što je slučaj ovde. Tako da zadovoljan sam, izlazi tamo do gore, ima jedan oluk na kraju koji je popreko i pravo iz tog oluka izlazi napolje. Ono što sam malo pre napomenuo jeste da sutra oslobađamo prostor već 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači, 8 bokseva sutra oslobađamo, kunići idu na klanje. Sutra ću vam zabeležiti par snimaka koji će izaći u videu u ponedeljak uveče, pošto ću, imam plan da vam snimam kompletno sve od klanja do isporuke kroz taj ceo put do Beograda. Tako da mogu slobodno da kažem da je to jedna vrsta vloga će da bude. Tako da, ostavite da pratite naš kanal. Obaveze sam trenutno završio. Znači, kantu smo napunili sa vodom. Voda je nasuta i ta kanta izdrži do ujutru do nekih 6, pola 7. 7, sve zavisi. Ali uglavnom drži celu noć i nemam problem kao pre da mi kunići ostaju bez vode. Ono što ću da uradim za nekih dan, dva, tri ili kad se vratim već iz Beograda od ponedeljka, da angažujem električara koji će da sredi kompletno ovu struju, jer ne izgleda niti lepo, niti bezbedno, naprotiv, izgleda užasno. Znači, ono što ću da uradim jeste da stavim kanalice komplet, znači kanalice od početka, da spojim klimu i da tamo ova utičnica, znači ova utičnica koja, evo vidite, ovako visi,
jednostavno će biti lepo upakovana, bit će sve na prekidač, paljenje i ventilacije, jednostavno da ne bi čupali stalno kablove. Naravno, ubacit ćemo kanalice, ovde je već jedna kanalica ubačena, tako da ovde nećemo ubacivati, ali za ostalo, evo vidite kako izgleda to, na primer, nikako. Ono što ću da ubacim jesu kanalice i da ubacim još svetla, jer primetio sam da ima dosta, da ima baš slabo svetlosti. Ja imam jednu neonku tamo, dve LED sijalice i jednu neonku ovde, ali ono što mi je plan jeste da ubacim sijalicu tu, da spojim s neonkom i da prebacim sijalicu s one strane. Isto tako važi i za ovo. Tu da imam sijalicu, ću još jednu sijalicu s one strane do tova i jednu sijalicu ovde. I sve tako do kraja, kako bi imao što bolju svetlost na farmi. E sad, verovatno će dosta vas pitati zašto ovako snimam. Kamera stoji kod mene, znači vidi se moja perspektiva onako kako ja vidim na farmi. Jer mi je stiglo dosta komentara da manje snimam sebe, da malo više snimam kuniće, kako bi ljudi pratili to. Evo, snimam iz ove perspektive, tako da vi ostavite komentar da li vam je bolje u ovoj perspektivi snimanje i ovaj način snimanja na farmi ili onaj kao što sam pre radio. Tako da, to bi bilo to. Ono što sam ja završio za danas jeste hranjenje, pojenje životinja. To je obično standardno, ono svako večer što radim. Tako da rekao sam, negde od ponedeljka završavam ovo. Treba da krećim ovaj kompletan zid. Ostaje mi spaljivanje kaveza, dezinfekcija, nisam radio to već nedelju dana. Tako da, bit će još mnogo stvari u videima, kroz koje ću vam pokazati još mnogo stvari koje ja radim, koje vi možda ne radite, a mogu da vam olakšaju. I to bi bilo to. Ništa, narode, ja vas ostavljam da gledate naše videe, da pratite naš kanal, da komentarišete, da lajkujete. A mi se vidimo u nekom od sledećih videa. Obavezno mi pišite u komentarima da li vam se više sviđa ovaj režim snimanja ili onaj kao što sam pre. Tako da, vidimo se do nekog novog videa. Ćao! Za večeras je gotovo, ja sam obavezno na farmi završio. Ono što ste danas videli jeste da sam malo pričao o tom uparivanju, ako imate problem sa ženkama, šta su možda problemi koji su izazvali da jednostavno ženka neće da vam se uparuje, da su moguće, da su to jednostavno dva razloga zbog kojih ženka neće da vam se uparuje, da proverite da li je možda i to problem kod vas. Obavezno mi pišite u komentarima da li vam se sviđa ovaj režim snimanja ovako iz moje perspektive ili ono što sam pre radio. Tako da ostavite u komentaru, ostavite like, prijavite se na kanal, a mi se vidimo u nekom od sledećih videa. Ćao!